Replika. To je replika na gospodina Martinovića. Zahvaljujem. Ono što je važno, a da se vratimo na temu... Ja bih vas zamolio da se vratimo na temu. Tako je. Dakle, imamo gradove u regionu. Imamo gradove u regionu, na primjer, Zagreb. Zagreb ima takođe jednu ideju o projektu Zagreb na Savi. Duplo veći plac je u pitanju, odnosno parcela, preko 250 hektara. Međutim, tamo se sve dešava u saglasnosti sa svim onim pravilima koje važe za sve evropske... Gospodine Giriću, nemojte da odbacujete, replika dva minuta ima pravo da iznese zašto smatra da je... Vlada Republike... Možete samo da mi vratite vreme, molim vas. Nastavite, uračunat ću ovih pet sekundi. Zahvaljujem. Dakle, Zagreb želi da takođe razvije jedan projekat Zagreb na Savi, ali uz međunarodni konkurs, ali uz svu transparentnost koju očekuje naravno javnost, uz sve ono što se tiče evropskih i svetskih metropola i svih onih pravila koje čine dignitet jednog ozbiljnog grada, kakav je, ja sam zaista verovao u to, i grad Beograd od strane onih koji ga danas vode. Dakle, ono što se nekada zahtevalo od vlade Republike Srbije, a to je projekat Vodeni Beograd, gospodina Beka, on je želeo takođe da mu građani Srbije investiraju izmeštanje luke, a da on lično izgradi Vodeni Beograd, kako se zvao njegov projekat, i mi smo to odbili. To danas vlada Republike Srbije hoće da uradi sa investitorom iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, da građani Srbije plate sve što treba da se izmesti, da bi on zaradio na tom projektu. To je isto i to nećemo dozvoliti. Zahvaljujem.